šta je radio, molim ti. Ja sam poludužno i djelit ću. Ba to, a si prav... A mnogo mi ide na kurac baka, glupi, glupi baka prase. Znači, samo da kažem jednu stvar. Sad ću ja se požalim vama kao mojim nekim inkognito prijateljima koje ja ne znam, ali vi mene znate. Baka je mnogo napet lik. Znači, ja šta god da uradim, evo, malo sam stao iskrivljeno na ulici zato što sam krenuo da radim polukružno i baka je u fazonu, pogledaj šta je uradio. Uvijek Kenja lik za sve. Znači, mnogo sere. Ja lupom vozim Porscheom, idemo negde, on i ja skrenem levo, odem u levu traku, a posle, ne znam, 2 km ćemo trebati desno. Te bro, što skrećeš? Retard, lik je mnogo napet, znači, zato što je stalno pod stresom jer je u nekim dramama i onda meni prebacuje taj stres. Druže, nemoj mene da stresiraš, znači nisam ja kriv što si napao Mitrovića i što će lik verovatno sada ti pošalje neke ubice i da te ono upucaju, znači ja nisam kriv, znači nemoj mene da diraš.